da vidim šta ima na televizor. Ovaj program nije loš. Malo pojača. Neće da se upali. Joj. Evo ga, upali se. Da prebaci je na ovaj kanal. Gle, neće. Joj, šta ti je sad? Pa malo prije si radio kad se moram ovako. Gle, neće ni da pojača. A šta ti je? Bože, sačuvaj. Ni daljinskog nemam kakvog treba. Od kad sam se rodio, sreće nisam imao. Halo, drug, pa gdje si ti? Evo me, drug. Pa šta ima, kako si? Pa ništa, dobro sam ja. Šta ima kod tebe? Pa ništa, ja malo ležim i odmaram i tako. Halo, tetka, gdje si ti? Evo me, sine, čuješ ti mene? Čuješ ti mene? Pa slabo skroz. Halo, čuješ? Tetka? Ne čujem te sad, sine, nikako. Ja tebe čujem, čuješ ti mene? Joj, ne znam ja šta je ovo. Sad te čujem. Halo, tetka? Molim, sine. Čuješ ti mene, tetka? Ne znam ja upaliti ovu kameru. Sad te čujem, ali te ne vidim. Sine, gdje si ti? On spava. Vidi ga kako slatko spava, duša mamina. On se svoje mami danas u školu morio. Gdje ti spavaj, ne da tebe mama nikome. Sine, gdje si ti? Gledaj ga. Još spava! Pa vidiš ti koliko je sati, magarec jedan. Pa čitav dan spavaš. Bio u školi i umorio se, jel? Hajde ustaj, očist malo stan, sob tu svoje očist. Nemoj ja moram 2 put govorit. Hajde ustaj, odmah, odmah.